evo došlo je i to vreme da maltene počinje sezona. Mi smo što se tiče priprema evo već priveli i to kraju i kao što znate od subote, to jest od nedelje, počeće taj takmičarski deo. U subotu omladinci dočekuju Crvenu zvezdu u okviru kvalitetne lige omladinske Srbije, a već sutradan u 17 časova, ako se ne varam, prvi tim otvara sezonu protiv Trstenika. Pesnik je već u najavi to i rekao, i treneri će vam to stručnije još objasniti, ali mi smo uspjeli da vežemo tih 6 do 7 nedelja koje su potrebne da se ekipa spremi. Nismo imali nekih velikih da kažem prepreka u toku ovih priprema. Jeste da smo na neki način ipak par igrača je dolazilo u hodu, ali to je jedna neminovnost. Moram reći da poimenično gledano mi u ovu sezonu ulazimo igrački možda slabiji nego što smo to bili prošle godine. Gledano po nekim imenima i tako, međutim, to je sad moje lično mišljenje, nadam se da se to potvrditi u praksi. Mislim da smo kao ekipa ove godine homogeniji. Nećemo davati neke velike izjave, što mislim da nije ni pametno sad u početku, ali mi to hteli ili ne hteli priznati, Radnički kao Radnički uvek jedan od kandidata za sam vrh. Tako da ćemo, da kažem, na neki način da vidimo da li ćemo to uspjeti da opravdamo. Mi ćemo sa naše strane dati sve da ono što je do nas ostvarimo. Vi sami znate da nekad to nije dovoljno, ali, kažem, nadam se da će u toku ove sezone to ipak, taj sportski deo, biti presudan. Što se tiče rezultata u pripremnom periodu, oni su bili sasvim zadovoljavajući, iako ti rezultati kao rezultati, ja kad kažem rezultati, ne mislim samo na te golove i pobjede, nego mislim rezultati i sama igra koja je prikazana u toku pripremnog perioda. Mi smo, šef je i jedan i drugi, znači i omladinci, i prvi tim, dozirana je ta, da kažem na neki način, pripremljenost i ulazak u formu, tako da mislim da ćemo sad u samom startu biti pri vrhu i da tamo negde 4. ili 5. kolo, kad počne i te, skroz da kažem, prave borbe, iako mora počinje od 1. kola, da ćemo biti u toj nekoj top formi. Fizički smo dobro spremni, sve ovo ostalo dolazi lagano jedno sa drugim. Ostaje tu na neki način malo, možda nedorečena ta situacija oko korišćenja tog glavnog terena, jer mi smo se trudili, jer znamo ovo teško vreme, da sačuvamo terene i maltene bukvalno nijedan trening nismo, ili jedan trening je samo odrađen na prvom terenu. Svesno smo to radili da bi sačuvali taj teren za takmičenje i nadam se da neće biti problema da sad do narednih 3-4 dana i omladinci i prvi tim osete malo taj teren, jer praktično morat ćemo da napravimo taj osjećaj, u stvari ne osjećaj, nego da smo stvarno domaćini kad igramo u Pirotu. Tako da mislim da tu neće biti nekih problema. I što se tiče tog, ja sedim ovde između dva trenera, što mi je drago da sam tako stručnom i lepom društvu. Rejčević je tu, da kažem, naš trener iz Pirota, a s obzirom da je Aca došao iz Niša, ja evo koristim priliku da mu ispred kluba uručim ovaj mali poklon, čisto da, evo, to je šal Radničkog i nadam se da će ga sa ponosom nositi i kad ne bude u Pirotu. Evo, izvolite. Pa mi očekujemo, pre svega, ja ću samo reći, da kažem ovako uopšteno, trener omladinaca će reći konkretno, da postavljam. Jedna i osnovna stvar, to je vama svima jasno i nama jasno, mi se apsolutno ne želimo niti se opterećujemo nekim rezultatima što se tiče te kvalitetne lige. Mi smo svesni i znamo gde je naše mesto u tom, da kažem, elitnom društvu, za razliku od prvog tima gde sam rekao da normalno da želimo da budemo prvi. Mi ovde želimo, ali smo svesni realnosti. Nama je najvažnije da za godinu dana iz ovog tima omladinskog pogona dobijemo minimum 5, 6, 8 igrača koji će moći konkurisati za prvi tim Radničkog, a daj Bože i nadamo se da će možda 2 ili 3 biti i, da kažem, kvalitet iznad nas i naše lige i da idu, što kažu, u neke još veće klubove i da naprave velike svetske karijere,
jer to je neki način, znači kruna i priznanje svima nama, od trenera iz Petlića do trenera prvog tima. Tako da, eto, mi to očekujemo globalno, a šef možda kaže i ovako konkretno što se tiče Zvezde šta očekujemo. Onaj ko voli klub i ko želi da navija, mi nikad nismo nešto specijalno pozivali. Pirotić će doći, to se podrazumeva, jer igramo u Pirotu, doći da navijaju i kad već pričamo o tom, ja stvarno molim i apelujem na sve, i na Pirotić i na bilo koje druge, jer poznato je da su kazne rigorozne, znači da navijamo sportski, da navijamo za našu ekipu u svim utakmicama, pa i ovaj protiv Zvezde. Što se tiče dolaska, ja ne znam, koliko znam, nema ništa najavljeno, tako da mislim... Nema naši iz Pirota, opet kažem, to što se tiče navijača iz Pirota, verovatno će doći mnogo ljudi, sad možda će neki navijati za Radnički, možda će neki navijati za Zvezdu, sad ja ne znam kod koga će da prevlada taj, jer poznato je da mi mnogi navijamo za neke naše lokalne klubove, ali imamo i neke favorite, da kažemo, od ovih velikana. Tako da po meni, bez obzira, jedan slučaj sam i ja navijam za Zvezdu, ali volim da pobedi Radnički, što je po meni i normalno. Znači, prioritet ima Radnički, možda neko drugačije Radnički, ali nije to bitno. Bitno je da navijamo korektno i sportski, to je najvažnije. Tako da što se tiče nekog poziva, nikog nismo upućivali, ali evo sad koristim priliku da kažem svim ljubiteljima fudbala da dođu na stadion i da navijamo za Radnički, normalno. I to govorim i za omladince, a to govorim i u nedelju protiv Trstenika, jer Trstenik je, možda se nismo dotakli sad konkretno prvog kola, ali ekipa koja je poznata da uvek igra dobro, dobro igraju prvih par kola, oni su prošle godine uz nas jedini koji su mučili i uzimali bodove Radniku i Surdulice, tako da inače poznato da je prvo kolo uvek teško, znači otvaranje sezone i tako. Tako da potrebna nam je pomoć navijača i u subotu i u nedelju.